potražiti, ha? Da. Zuti! Sad ti ladis ovdje! Zbog tebe sam imala neugodnosti s gospodom Dilektolom. Klivok si pletuko tuklet! I sad kliva osoba lezi sa zamotanom nogom. Čekaj malo, pa to je moj tata. Bakice, opet te hvata senilnost. Pričamo o gospodinu Dilektolu iz škole. Tvoj tata da je sad živ imao bi prek 300 godina. Ma čekaj malo, šta si mi napravila s tatom? Zuti, jedva sam se izvukla. I sad ne znam kaj će bi tak mi izbaci iz škole. S tobom ja. Ja nisam za ove vaše predstave, ja bi morao ići lagano. A, budi se, ukazali ste. Ma neka tebe ovdje s bakom i s materom doću. Smiri. Najbolje bi bilo da tu... Dobro, daj, smiri se, malo lijepo lezi, da. Odmori se od spava. Onda šta god da je bilo, nekako ćemo to zaboraviti, jel tak? Pa, ali, zašto, meni je super. Da, to ti vjerujemo, ali... Gle, da, tebi je super, draga, ali nama...